Dobro večer. Balkane, da, da sad sam pevala. Uleteću negde u taj modus u toku snimanja, ništa. Romano, šta radiš? Kako si, šta radiš? Spremna za jednu divnu poslasticu. Imaš li možda ideju šta ćemo da pravimo? Da. Znaš, jel da? Da, da. Dakle, Đul pita, odnosno ružica, odnosno ružica baklava. Prva stvar, 200 grama maslaca stavljamo u mikrotalasnu da nam se otopi. Minuta kasnije. Ovo će nam biti potrebno. Sam rekla 200 grama maslaca, putera. Mislim da jesi. Ako kažem da nisi, ne znam. Evo, ne znam ni ja. Sad ne znam stvarno. Dakle, 200 grama. Za slučaj da nisam rekla i da sam rekla, ponovit ću. 400 grama mlevenih oraha. 60 grama šećera. To vam dođu 4 kašike. Ove supene. I miješamo. Mhm. Joj, baklave. Ovo sklanjamo. Šećer će nam trebati na kraju, limun na kraju tamo. Uzimamo tepsiju. Nebitan prečnik, zato što znam šta ćeš čitati, misli. Nebitan prečnik, treba vam ili veći pleh ili veća tepsija gde ćete slagati. A vidjet ćete ovo što zašto ćete slagati. A vidjet ćete zašto je nebitan. Da, upravo tako. Čekaj samo da uzmem da malo podmažem tepsiju. Mora lepo u stvari da se podmaže, ne malo, nego malo bolje. Pola kilograma tankih kora za pitu i baklavu. Isto niste kao prošli put što si imala. Jesu. Za kupus pitu. Jeste. Četiri rolne ćemo praviti. Uzimate puter, blago poprskajte. Nemojte da pliva, nema potrebe da... Druga kora. Ponovo malo maslaca. Treća kora. Ponovo malo maslaca. Uzimamo mešavinu oraha i šećera. Od ovih 400 grama i onih 60 šećera podelite ovu količinu odokativno na 4 ove rolne, koliko će vam trebati. Dakle, četvrtinu koristimo za posipanje sada. I otprilike polovinu kore nafilujte ili kako već, poređajte orahe na polovinu kore. Slobodno idite do ivica, mislim dokle možete. E sada, počinjemo da smotavamo. Čvrsto ga smotajte. Što znači čvrsto? Pa da što čvršće može, evo ovako, da se pritisne, da nema baš puno prostora između kora. To je ta rolna o kojoj sam pričao. Ono, pošto sam naknadno išla, mali lenjir. Sada ćemo da isečemo ovaj... Pa majke mi, šta ću. Otprilike 3 centimetra, santimetra, kako god. Gledajte da vam budu, evo, to je otprilike ovako. Može da bude do približne i slične komadine, moraju da budu svi apsolutno jednake veličine. Sečemo jedan komad. I ova strana donja, ova spoljna, ovaj isečeni u stvari deo, on treba da ide gore. I slažemo ovako sad. Dakle, ponovo, nije strašno ako neki komad bude malo veći ili manji, tu nije. I ponavljate sa cijelom rolnom. I tako sve dok ne potrošimo sad? Do kraja, dok sve ne potroši i materijal, i fil, i kore, i napunimo plehu. Puh,
200 stepeni. Kao i obično. Kao i obično. I donji, gornji grejač. Poslednju rolnu pravimo i slažemo. Završili. Konačno. Ja sam se trudila da budu jednake. Putar koji je preostao, slobodno ga prelijte preko. Ja mislim da to nije ni bitno, jesu li jednake. Pa, trebalo bi da budu približno iste veličine, nije naravno strašno ako jedna odstupa gore-dole, ali... Pre nego što ubacim u rernu, samo da kažem kratko. 15 minuta na 20 stepeni, na 200 stepeni, pardon. 15 minuta na 200 stepeni da malo dobije boje, zatim smanjujemo još sat vremena na 150, pa od 150 do 100, pa vidite koliko vam je jaka rerna. Đulpita se peče, kao što vidite, još 20-ak minuta. Ja sam smanjila na... posle onih prvih 15 minuta sam smanjila na 100. I do kraja će ostati na 100. Za ovih 20 minuta koliko se peče ružica ili đulpita, uključujemo ringlu, pravimo sirup, odnosno aktu. Na najjače. Odnosno šerp. Litar vode u šerp. Uz taj litar vode ide 800 grama šećera. A nisi stavila 1-1 da bude? Ne. I nekih 15 do 20 minuta, to će se tamo poklopiti sa pečenjem. Kuvat ćemo sirup. Ja ću ga smanjiti posle malo na... Da ne bi prštao previše. To treba da provri, jel' da? Da provri i sve ukupno neki 15 do 20 minuta. Nek bude 20 minuta da bi bilo zajedno s ovim. Jedan limun. Malo veći, tako da neću ceo da sečem. Ovo je poslednjih 5 minuta pred gašenje. Ovo je dovoljno sasvim. Birijao bi svirke. Sve ukupno 75 minuta. Wow. Da. Maro, šta je ovo, bolan? Prelivanje. I one će sada da plivaju. Da, sada ih ne diramo dok skroz ne upiju sok, sirup, šerbe, agdu. I dok se lepo ne rašire. I zašto sad to nisu baklave, nego đulpite, ili kako si već rekla? Pa tako se zove, verovatno je, znaš, narod, kad su napravili ove kolače, aj kao da se ne zove baklava, nego, ali sve ovo spada u rod baklave zapravo. The next day. Mrvica sa toga sva. Zdravo, poštovani gledoci. Sa vama, dobro. Pevaljka Marina i moja malenkost. Hrana se ne miriš, ali ja sam ovo morala. Zlatko. Zlatica. Zlatica i đulpita. Odnosno ružica. Što mi ne dade na onom duguljastom. Da, ti bih sve pogubio na putu do kraja degustacije, bi sve izgubio. Vreme je za istinu. Ovo su zalogajčići. Pa dobro, nekome je to i na dva dela, ali tebi će biti da pače zalogaj ceo.
Ele, ako ste ljubitelj sad oko navožavači, koristim priliku da mi ne uleti. Sad, po štapalicama. Ako ste ljubitelj baklave, ovo će biti, ovo je savršen kolač za vas. Dakle, kao što rekoh, jedna, ono, spada u kategoriju tih zalivenih kolača, baklavastih. Divno, slatko ne može, vrlo zahvalno i izdašno. Slatko je u pitanju. Dakle, danima može da stoji bez puno ulaganja, materijal vam nije puno skup. A... Tako. Dakle, odvojite jedno dva sata sigurno za, za baklavu. Ne mogu sad, hvala ti, kasnije ću. Jedno dva sata slobodno odvojite dok je složite, dok se iseckate. Dok... Ja sam se ono malo, sa, malo lenjirom služila. Nije moranje, može to i odokativno, što bi Zlatica rekao, ofrlje da se seče. Ali lepše je onako kad izgleda, kad su približno slični, da ne kažem isti, mladići. Znači, malo da probaš. Znam ja šta sam napravila, ali ne mogu hvalati, zaista, trenutno ne mogu. Zapravo pijem kafu, negde mi je tu u kuhinji. Ja. Da, sačekali smo malo da sirup upije, da se malo ohladi. Najlepše je kad prenoći, onako, svi ovi zaliveni kolači su najlepši zapravo kad prenoći, odnosno nekoliko stiti. Pa dobro, jesi mogao da ne srčaš, brate? Aj, sve, sve, ali to srkanje ti je. Nekoliko srkanje. I eto, to vam je to što se tiče vreme, nikakvo ružno, čekamo proleće i... Dobro vreme, dobro je, polako, poboljšava se. I eto, to vam je to, dragi naši gledalci. Sto zima, a ni jedno ljeto. Jesi rekla vrijeme pripreme? Jesam i to sam rekla. Jesi rekla da li me voliš, da li me želiš, tako te stvari? Sve to, to sam zapravo prvo, na početku recepta sam to rekla, pa sam tek onda krenula na posao. Da. Okej. Okay, evo šta puno da pričamo, zaista, da ne bismo otezali i filozofirali. Dakle, Đupita, jedan od starih recepata, verovatno će se naći neko da... iznese neki novi savet, predlog, sugestiju. Ovo je u pitanju recept iz stare knjige kojom se bavim poslednjih nekoliko meseci. Dana. Pardon. Poslednjih nekoliko dana. Đulpita, odnosno ružica, odnosno ružica baklava ili baklava ružica ili svejedno ili mala mini baklava ili kako god je zovite, uglavnom napravite, probajte, nećete se, apsolutno se nećete pokajati ako volite ovakvu vrstu kolača. A meni je upravo pala na pamet ideja za tetovažu. Ali dobro, dok si ti pričao... Tepsi baklave, jel? Ne, ali dobro. Sve u svemu, ja sam zadovoljan. Ovo je super stvar. Jedino pitanje za tebe jeste, na baklavu si stavljala ono zeleno, kako se zvaš ono? Pistaće, dobro, ovo je sad klasična, standardna, tradicionalna sa orasima. Može naravno i sa bademom i sa pistaćima i sa mešavinom onih semenki. Stavite pistaće, to. Stavite pistaće, sledi Ramazan ko posti, ko slavi Bajram, neka se posveti tome, Da smo mi sa, i da, mi smo sa pistaćima snimali baklavu. Da, za da. Za prošle bajram, tako bi. Sa pistaćima, sa orasima. Ne mogu da kažem, to je prava ramazanska bajramska baklava. Sve su one prave. Svaka je na svoj način prava. Svaka koja se spremi s ljubavlju za, za svoje najmilije, za svoje najbitnije, ona je prava. Ne postoji... Saglasno. Ne postoji, ovo je ovako, ovo nije ovako. Sve su prave ako ih pravite za s ljubavlju i ako ih pravite za vaše najmilije. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Želimo vam ugodno večer. Joj, kako sam se ugojio. Ugodan dan, dobro jutro, gde god da ste. Na ovom svijetu. Ostanite zdravi, pravi i veseli. Volimo vas puno. Vaša Marina. I Zlatica. Ćao. Ćao.